Ajde, bravo. Šta je ovo, a? A, Timša, hod. Sad ćemo da hranimo. Stani, nemoj odlučujem da mi rokniš ovoga Tviska. Ovo ću Tviska da uložim. Neka. Ti samo hodaj za macom, pa ćeš vidjeti. Ti samo hodaj za macom. Vidiš da te maca vreba, vidiš da te vreba. Hodi. Hodi, macika. Hodi, macika. Uf. Tako je, znači nema onaj... Evo ima. Vidiš? Maca što ćeš glavu izgubiti. Joj, kako ćeš glavu. To je zapnut. Vidi Maca, jedno je poludlo. Kod Macije nema zezanja, čovječe. Nemoj da bi mi roklo, ništa ga ne gledaj, molim te, znači nemoj ga gledat uopšte. Sad ću kako. Polako, hajvanu. Evo. Sad, tebi ćemo, eto. Bravo, tigar. Kaka crna matika, to je tigar jedan u malom obliku. Srna. Ovo srna.